Iz Kliničkog centra Vojvodine popodne je saopšteno da je preminuo 62-godišnji pacijent iz Kikinde. Istovremeno, u toku dana je nakon neophodnog perioda lečenja u toj ustanovi jedan pacijent u opštem dobrom stanju otpušten na kućno lečenje. Podaci koji su saopšteni na redovnoj konferenciji u 15 sati pokazuju da je zaraženo 528 osoba. U Beogradu je naš kolega Vladimir Radojković. Vladimire, šta je još saopšteno na redovnoj konferenciji? Tamara, od poslednjeg izveštaja testirano je 259 uzoraka, od kojih je 71 osoba pozitivna. U poslednja 24 časa hospitalizovano je novih 48 pacijenata. Virus je potvrđen u 35 gradova u Srbiji, dok najviše obolelih ima na području Beograda, Valjeva, Ćuprije i Niša. Epidemiolozi ocenjuju da dosadašnji tok kretanja infekcije govori da postoji kontrola nad širenjem epidemije i da je broj novih slučajeva stabilan, ali podsećaju da je potrebna gvozdena disciplina. Za sada lekari kažu da imamo niži intenzitet aktivnosti virusa, a po uzrastu obolelih se može videti da su preduzete mere dale rezultate, naročito zabrana kretanja građanima starijim od 65 godina. Ovde rečeno i da će se tek raspravljati da li su potrebne dodatne oštrije mere za gradove koji su žarišta. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednica vlade Ana Brnabić obratit će se javnosti danas u 18 časova ovde u Palati Srbija. Da čujemo sada detalje sa redovne konferencije koje nam donosi koleginica Tanja Ilić. Na klinici za infektivne bolesti Kliničkog centra Vojvodine popodne je preminuo 62-godišnji pacijent iz Kikinde, inficiran koronavirusom. U saopštenju KCV-a se navodi da je reč o pacijentu koji je, pored infekcije, tim virusom bolovao od više drugih bolesti. Prema poslednjim podacima, kod nas je 71 osoba novo obolela. Ukupno 528 osoba je zaraženo COVID-19 u Srbiji. 45 obolelih nalaze se na respiratorima, a u 35 gradova potvrđeni su slučajevi koronavirusa. U Beogradu 219, Valjevo 45, Ćuprija 41, Niš 40, Kruševac 14, Kragujevac 14, Čačak 11. U ostalim gradovima naše zemlje su zabeleženi pojedinačni slučajevi koji su jednocifreni. Da je epidemija pod kontrolom kod nas, tvrdi epidemiolog Predrag Kon, ali naglašava da je potrebna čvrsta disciplina. Da li su potrebne još oštrije mere, za sada je upitno, tvrdi Kon. Stav struke je potpuno jasan. Po nama najbolje bi bilo da se niko ne kreće nigde i da su svi zatvoreni i to bi nama bilo rešenje. Mislim da bude jasno što se struke tiče. Struka je protiv bilo kakvog kontakta. Znači, sprečiti sve kontakte. Međutim, to nije realno. Koliko su efikasne pamučne maske, na jednostavan način objasnio je epidemiolog Kon. Jedna je stvar kada vi imate bliski kontakt nege ili da se približavate na više od metar, tada je jasno da takva maska ne može da koristi. A kad ste na udaljenosti više od 2 metra, bolje je i to imati nego nemati ništa. Kada je reč o koroni, naši stručnjaci poručuju da je struktura obolevanja pokazala da niko nije bezbedan. Potvrđenih slučajeva COVID-19 ima kod trudnica, novorođenčadi, ali i starijih od 90 godina. Zato još jednom apeluju da se svi pridržavamo propisanih mera.